Ай, доста, доста. Добар дан. Добар дан. Испоштовали смо договор. Тако је, треба. Хајде да вас питам одмах. Оно што ја проценујем. Ова вода, што иде од туде. И ова вода, је ли то поток тамо? Тако, то је канал. Да, канал. Оно би нормално да има одвода. Тако, ту је био, било је цеви, испод. Да? Ту на најнижој тачки пута је. Постојали су цеви које су испод пута. Да? И они су то исто. Znači blokirali, izvadili su cevi i sklonili. A tu je odvodna cev koja je vodila dalje. Tako je. I vidim tamo je kanal prokopan. Očišćen je tamo na... Ne, ne, nigde nisu tamo. A? Ne. Ne, tamo dalje, pored puta ima ono... Urađeni su, ali su blokirani. Eto, pa to, tamo je iskopano, ali ne može ovo voda da stigne tamo. Ne, ne. To mi je, to sam htio da... Ja sam zvao, pitao, sutra dolazi republički inspektor. Ovde? Ja sam bio danas i u opštini, predao sam zahtev da preduzmu nešto i bio sam u SUP-u radi blokade puta. Oni ne odobravaju to, znači ostalo je samo, samo inicijativno da to odrade. Ne znam šta više da završavaju. Pa da poprave sve to. Da vas pitam i vas, dođite. Jel vodostaj veći sad ili ne? Ja ovo sinoć nisam vidio u mraku. Malo je palo. Palo je malo, a? Malo sreću imamo zato što je hladnije vreme, ne topi se sneg na gore. Evo šta me interesuje, ja sam sad i sa gospodinom razgovarao. Ovo ne bi bilo tako da je ovo sređeno. Pa po nama ne bi, jer pre toga je voda dolazila. Znači, to su neke najniža tačka, prilike na ovom nekom delu. Tako i put napravili, sa najnižom tačkom. Ovde je najniža tačka? Jeste, ovde na putu se vide najniža tačka. Jeste, tamo je, pa i nivelacija znači loša. Postoje taj neki propust od više 10-80. Aj, snimaj ovo.